Pančevka pod rednim brojem 4 je Milica Stojković, rođena 1994. godine, učenica. Ovo takmičenje vidi kao usavršavanje sebe, ali ujedno i dragocena razmena iskustva i mišljenja. Naziv njene besede je Dela, ne reči. Zbog čega čovek koji tako ume da otkrije i opiše bolest, nema nikakvu želju da je leči? Ima li srpsko društvo svoju bolest? Ukoliko nakon završenog školovanja uspemo da odemo u inostranstvo, kako ljudi kažu, na zapad ili preko, i nikad se ne vratimo, jer u Srbiji nema perspektive, jer je Srbija jedna uspavana dolina, jer nema života. Onda je prosečan Srbin ispunio svoj životni san. I tako, jedna po jedna, iz godine u godinu, mlada i inteligentna osoba napusti zemlju, koja bez novih generacija obrazovanih ljudi postaje zapuštena, zaboravljena i ono što najviše boli, zanemarena. Završi megatrend i pali. Treba li to da bude glavni moto mladima, pa da zbog praznih obećanja požure iz zemlje, a probleme ostave narednim generacijama? Neka ih oni rešavaju i brinu o njima. Zašto uvek govorimo o odlasku iz Srbije? Mi zaboravljamo na sve one koji su se vratili. Znate li koliko takvih primera imamo? Hajde da se podsjetimo. Grupa mladih inženjera vratila se u Srbiju i sada radi u Microsoft razvojnom centru u Beogradu. Dr. Miodrag Stojković, svetski priznati specijalista iz oblasti genetike i matičnih ćelija, vratio se u svoj rodni grad Leskovac. A tek Milorad Čavić. Mogao je ostati na zapadu, ali ipak će učiniti sve da ogromno iskustvo koje je stekao tokom karijere prenese budućim šampionima. Zašto nam uzori ne bi bili oni koji se vraćaju, a ne oni koji odlaze? Niko ne osporava činjenicu koliko su nam potrebni mladi ljudi sa iskustvom koje su stekli u inostranstvu. Mnogi su govorili svima onima koji su van Srbije da Srbi imaju tešku sadašnicu i neizvesnu budućnost. A jeste li razmišljali koliko su ove reči uzburkale mlade u inostranstvu i naterali ih na razmišljanje? Nama su krivci za neuspeh uvek drugi, nikada ni sami. Ako je potrebno, krivca ćemo naći u Bogu, uteku najčešće pronalazimo u tuđoj nesreći. I tako, postajemo stranci sebi, stranci ljudima, ponavljamo da je besmisleno boriti se kada smo već toliko toga izgubili da je razloga sve manje. Ne, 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 nije tako. Naš život čine naši i samo naši izbori. Čovek zbog koga smo danas ovde je želeo da na svet gledamo svojim očima, ne tuđim, da govorimo svoje reči, ne one pozadnje. Ne mogu se uvek drugi boriti za nas, već pokažimo koliko smo veliki i jaki. Mi se nalazimo u vremenu dela, ne reči. Dosta više sa praznim pričama i rečima da smo veliki narod koji trpi nepravdu. Nije to razlog zašto mladi odlaze preko. Zašto baš ja? Zašto baš vi? Ovaj narod, ova zemlja. Sledeći put, kada se budemo pitali, odgovor nećemo ni tražiti, jer nećemo imati vremena za traženje odgovora. Jer ćemo ustati, obrisati prašinu. Kako kaže Aristotel, nije gubitnik onaj koji pada, već onaj koji ostaje da leži. I zbog čega čovek koji tako ume da otkrije i opiše bolest, nema nikakvu želju da je leči? I koja je, po vama, najveća bolest srpskog društva?